prijatelji, pozdrav svima originalci, moji dobrodošli na kanal Mire Original. Evo nas, moje sobi naravno, okićenoj, Jelka, čekamo novu godinu, Sneško Belić, Jelka, druga, ena je tamo, treća Jelka. A ona glavna stvar, evo nas na sampu. Kaže Nick Brian O'Connor. Sorry. Evo ovako, ušli smo na server. Kao što znate, krenuo sam serijal od nule do kule na live-u, ali sam imao neki problem sa live-om, tako da nastavit ćemo taj serijal sa klipovima. Evo ovako, trenutno sam drugi level, bio sam prvi, ukupno imam igranja pola sata, ja mislim. Sad ćemo da vidimo. Sat igranja nula, znači pola sata imam. Level 2 sam dobio, tačnije level up sam dobio na Jelci kada sam pokupio nagradu da Mraz mi je dao level up. Ono čemu sam se ja najviše oduševio, to je ovo što ću paliti sada. Winter. Vidi, ne može da se spamuje, vrat. Stavit ću kapicu. Stavit ćemo dah. Ovaj najjači skin, winter color, može, brate moj. Sneg. Do jaja, brate. I zimski interface. Može, brate moj. Ovo mi je sve top. I ove zimske trolije i novogodišnje. Ovo mi je sve do jaja. Jako mi se sviđa. Inače, imam 76 milijuna na ovom akauntu što su mi igrači poslali, veliko sam i zahvalan za to. Igrač mi je malo pre tražio na TeamSpeaku da kupim, ovo ću vam reći, znači pre nego što krenemo klip. Igrač mi je tražio na TeamSpeaku, pisao je dole, kupujem motor i ja sam ušao u sobu jer je stavio pored Nika svog Mire i ja sam ga pitao, reci brate, ja sam Mire, šta ti treba, rekao je, možeš da mi pomogneš da mi staviš na oglas, da kupujem motor, ne mogu da stavim na oglas, level 4 sam ovo ono. Može, naravno, brate moj, nikakav problem, ne mogu nija da stavljam oglas jer sam level 2, sad mi na akaunta ne ide da stavljam jer je glupo. Evo, svi smo dobili 67.396 zbog 1000 igrača, hvala lepo, thank you. Međutim, išao sam na TeamSpeak od sobe do sobe i tražio da mu kupi motor. Jedini koji je prodavao motor, prodavao je Anaconda, NRG500 i izašao je u susret i poklonio mu je motor. Zamislite vi to, brat. Koji je brat? I evo jedno srce za Anacondu, veliki pozdrav, veliki respekt za Anacondu. Usput, svim vernicima katoličke veroispovesti želim sreća Božić, da ga provedu u zdravlju, veselju, sreće sa svojom porodicom i najbližima. Ljubim vas, brat, sve, i idemo na klip. Evo ovako, znači, sneg pada. Ja sam stavio kapicu, kako sam dobar, brate, kako sam doktor. Ovo mi je najjači skin na sampu ubedljivo. Najjači skin u sampu. Daj da vidim šta se ovi svađaju. Nemoj, nemoj, majmune, nemoj. Jebaću ti mater. Nemoj. Jebaću ti mater, ću ti jebati, znači. Kako pička, brate, izdema me, brate. Vidi ovog retarda. Alo, idiote, smiri se. Ajmo, ajdmo negde. Druže, ne znaš da pišeš, hoćeš da se pucaš. Hoćeš... Jail! Đorđe Arsić. Hoćeš jail, sine? Hoćeš jail? Hoćeš jail da ti dam? Hoće da ga jailujem. Pičko jedna. Vidi, vidi, vidi. Gledaj šta radimo im. Jebe mi ti sve na kamaru. Vozilo zaključano. Kako da idem? Treba mi kuća. Kako da dam oglas? Gledaj kako sam ja jadan s ovom kapicom, iskrivio glavu, brate, gledaj ovo! Koliko je dobro, brate, gledaj! Možete li mi pomoći? Report 571, dama nove igrače. Kako, bro? Šta, bro, kad me ubijaš? Kako da kupim kuću? Koji... Aj, ovako ćemo. Neću da mrgam. Koji level moram biti? Imam 78 miliona. Nemaš pare! On zna da ja nemam pare, burac! On zna da ja nemam pare! Ajde, šta je? Muk, sine, kad sam rekao da imam 78 miliona. Kurac, 78. Hoćeš da se... kladimo. Da, imam. Kurac, 78 miliona. Ajde da se kladimo, pičko jedna. Hoćeš da se kladimo? Ode, ode isko, brate. Nemoj, majmune, jebem ti sve na kamaru, ti jebem dmersko raspalo u pičku i u dupe i u usta i u svake rupe što imaš na sebi. Sve ti jebem na kamaru. Dej mi onaj Santino. Santino, ti si početnik, čekaj. Santino. Santino. Ajde da se družimo, bro. Ajde, brate moj.
Santino Genoveze, brate, Santino Genoveze. Ajde, hoće li da se družiš sa mnom, brate? Ana Đorđević je tu. Aje, pa čekaj mene, buraz. Vozi gas. Da kupimo kuću. Tog chat. Upalit ćemo nju B chat. E, sad čekamo da nas prihvate. Koji si level, da ga pitamo koji je level, odakle je, koje je godište. I ono standardno, da se upoznamo sa likom. Koji si level, brate moj? Možda je prvi, drugi, treći, četiri, peti, max. Znači šesti, brate. Šesti. Odakle si, buras? Santino Genoveze, brate. Santino Genoveze. Uzmi mire, zapali pljugicu jednu i kuliraj u sampu, brate moj. Užice. Koje si godište? 96. Do jaja, brate, stari lik. Okej, bro. Nice. Okej, bro, nice. Koji mi level treba za kuću? Nagradna igra, učestvuje 100 i 150 grama zlata. Ne treba mi zlata, brate moj. 5 i 6. Fuck. Tek sam drugi. Možeš da kupiš ti kuću, a ja da rentam kod tebe. Ajde Santino, brate moj, imam samo 800k, imam ja 50 milki, brate, imam ja 50 milki za kuću, Santino, buraz moj, nemoj da brineš ništa, neće tata da mi pošalje ništa, ja ću ti biti tata, druže moj, nije problem, gde ćeš kod Sneška, brate, ajde da uzmem puklo, možda dobijem level up, mada sam ga uzeo pre neki dan, stani Santino, stani da uzmemo poklon, stani da uzmemo poklon. Ajde Santino, brate moj, da li ću dobiti nešto, daj Bož dobe level up, brate. Samo nemoj pare mi ne trebaju. Ajde da mraze, molim te, dajem ti 100.000. Koji ti to ovak? Kako misliš? Izgleda me brat provalio, brate. Izgleda me provalio, imaš li još kao ova? Imam, admin, ak. A, nema veze, nije me provalio, nije ovo prank neki pa da me provali, nego... Eto, čisto mislio sam da se družim sa nekim da ne zna ko sam ja. Ali mislim da on ne zna, jer je 96. Koji si? Mir je, brat. Najjači admin. Da. Da, ne veruje mi. Ne veruješ mi. A, brate, please. Real, brate. Motherfucker. Kupujem zlato. Rano im vajme, nemam više disar. Naravno da ne. Okej, brate moj. Nema veze. Neću te teram da veruješ u nešto što ne želiš. Ali ćeš imati prilike da vidiš sutra na YouTube kanalu. Mire original, brate. Mir je original, ne može da se napiše zato što je 2 sekunde, brate, stigla je plata, mislim da sam prešao level, ne, sad će da vidimo, sad igranje 1, level 2, aje, Santino Genoveze ne veruje, brat moj, evo ovim putem, Santino Genoveze, brate, uveravate, brat, da te nisam slagao, ali ja nisam tip koji laže, veliki pozdrav za tebe, brate moj, ljubite, brat. Znači, treba mi level za kuću. Koji mi level treba za kola? Level 3. Jel, beše level 3 za kola. Mislim da da. Okej, ja sam drugi level. Malo ću igrati, malo ću izafkati do trećeg. I onda ćemo raditi neke zajbancije, neke posle, vidjet ćemo nešto. Da radimo dok ne skupimo taj određeni level za kuću koji nam bude trebao. Inače, pite Nesquik zdravije. Jakuza prima nove radnike, kako da stavim oglas? Ajde ovako ćemo, daj 8, 9, 7, 10 hiljada novaca, daćemo mu 10 20, moram biti level 5 plus, brate, fuck, brate, moram biti level 5. Kupujem kuće, Bekire, kupujem i ja, ali nema kuće, brate. Nema kuće. Kupujem letelicu do 2 miliona. Evo jelke, buraz, evo jelke. Dobio se 100.000 od Deda Mraza, brate. Vozi na pijacu. Brian O'Connor kaže vozi na pijacu. Idemo na pijacu, brate moj, hoću idem na pijacu.
78.291.947 dolara keša imam. Evo ga Nele, neki da nije Nele, Sampers kamer. A? Pozdrav za brata Neleta. A de Nele tu i Remi, pozdravi za Remija. E, ovdje ćemo da izađemo. Šta bi da kupim ja? Ja bi ovog Infernusa. Cena, daću ti 11 miliona za njega. Ne prodajem. Ne prodaje, brat, auto. Ovaj mi se ne svi... Ovaj je dobar. Hoću ja. Koliko ceniš ta kola? Ajde, Stefan Miličević, brate moj. Ajde, Stefane, vozi. Vozi, gas. Stefan Miličević, brat moj. Pozdrav za Stefana Miličevića. Brian O'Connor, brate. Najjači lik, brate, na sam pomiru original. Prodajem stan, kola ne mogu. Daću ti duplo za kola. Koji mi level treba za stan? Imam mnogo para. A što je najjači, prvo što mi niko ne veruje da imam mnogo para, zato što sam level 2, brate. Ona su tri put više od stana. Koliko? Koliko, brate? Samo kaži. 10 miliona, 20 miliona, 30 miliona. Nije problem, brate. Tuđim kurce, gloginje, malatiti, brate moj, kako se već kaže. Tuđim parama kupujem, plaćam sve, brate. 1,5 do 2 miliona. Daću ti 3 miliona za ova kola. Ali trenutno nemam level. Fali mi jedan level za kola. Tek sam level 2. Hoću kupiti stan. Hoću, jel mogu sa level 2. Kako mgam, brate? Kako mgam, on nije humano ni normalno, brate. Ni humano ni normalno. Ne, jebi ga onda. Stani mi kod kosača trave ako može. Samo da me ne izbaci iz kola, brate. Može do kosača. Hvala ti, brate, kralj si. Hoće neonke da mu stavi, brate. Ujebote, ovo je Audi. Nije Audi, brate, šta je ovo? Audi, brate. Nije Sultan, LG, brate, ali ova kola mi se mnogo sviđa, brate. Druže, voziš ti mene kod kosača ili me zajebavaš? Ovdje ću, stani mi ovdje. I napisat ćemo mu Stay Original. Prodajem kuću, adresa 120 miliona, može god to nije dupla. Nije mobilni telefon, brate, mora da kupim mobilni telefon. Uzet ćemo NRG 500 na 10 minuta. I gdje beše prodavnica? Znači ovdje će da kupimo mobilni telefon. Kako ključava, zaključava motor, to nema veze, nije bitno. Kupi. Mobilni telefon. Kupi. Imenik. Kupi. Dopuna od 100. Od 200. 300. 400. Jebi ga. Ne mogu da kupim kana, brate. Kupit ćemo sprej, da se branim. Fotoaparat ćemo da kupimo, da slikamo. Kockica. Šta li se radi s kockicom, brate? Pišite mi u komentarima šta se radi s kockicom. Hranu. U, kako cucla, brate. Kako cucla on meni, vidi. Sad sam pijan, voli me briga, nek mi rade šta god oči, nek me sada vide kako riga. Ništa, znači ne možemo da kupimo auto ni stan dok smo level 2. Tako da, ja ću ostaviti na serveru AFK dok ne budem skupio 3, 4, 5 i 6 level. I onda kreće akcija, onda kupujemo auto, kola, upadamo u organizacije. Možda ne budemo i lider neke organizacije, bam, nikad se ne znam. Ali, što se tiče ovog klipa, to je to. Ja se nadam da vam se svidio. Ako jeste i ako nije obavezno, bacite like, subscribe se na kanal, gdje ste postanete član Originalsa. A mi se vidimo na nekom sljedećih klipova. Do tada imate veliki pozdrav. Mir Original.